Da li je Dušan Borovica bio jedan od prvih koji su počeli da sponzorišu neke devojke? Naprimer, pominje se da je Stanija bila sa njim. Pa ne znam da li je Stanija bila sa njim, ali on je stvarno bio ludak za žene. Kako znam, kad smo krenuli da radimo Hrast, kada je bilo predavanje Đelatovaca, dobili smo Ljović Stranšića da 2 meseca da jebemo kevu slavonskom Hrastu. Ja sam njega uzeo da radi sa mnom. Arkanić opet su bili jedna ekipa, Slobodan Nedić, Škorpionić su bili druga ekipa, Željiko Trajvica i njegov brat su bili treći, kada je Željiko bio direktor Šumarije Trajvica. I mi, ja i Borovica, smo bili istrojno odeljenje. Treba da krenemo, ovo već seku, Naktolić, 1000 kubika, njega nema, on je uzeo ribu neku, pevačicu, odsao Slobođini u Mađarsku da snima spot tamo. Potrošeno njoj 20.000 maraka. I tek kad došli, mi tek onda krenuli. Pred desi duša ne Bog te maza. Ne, on kad vidi dobru žensku, sve ostaje po velike džove. I za pare, i za kombinacije samo. Riba i gotovo. Jedan od momaka koji su takođe imali vukovarske registracije na vozilu bio je i Nebojša Đorđević Šuca. Njega ste poznali. To sam ja sledio isto, da. A Šuca je bio vođa navijača, delije, to svi znaju, to je Vrapće i Crkuću na grani. I bio je isto tako lik koji je bio malo, mislio da sve može na silu da odradi, da je počeo da raketira ljude mimo, da niko ne zna tamo, znaš, pošto je bio tamo na kontu Arkana, ono i vjerojatno sam zamirio s nekim ljudima, pa me ja sam bio, da sam pozajmio njemu 2000 maraka kad je bilo otvaranje kazina, on taj brz pozajmio 2000 da bacim kod komandanta, znaš, nema smisla, znaš. Ja mu dam 2000. I posle toga, znači otvaranje kazina, to je bilo u 4:30 ujutru sam mu dao pare, u 8:30 me zove Arkan opet, izdaja, šta je sad? Ajde, kad ubili familije, sačekali ispred Zemona, ispred kuće su ga zeknuli. Ali je bilo brutalno bistvo, sa automatskom puškom, mislim da su mu odseknuli glavu, koliko su izraštali. Jedno su tako Čandu isto, kao njega. Mislim da je to možda ista ekipa. Jer Čanda je prvo je Lejo izgubio glavu zato što je puno pričao, znaš. Bio je to isto deo te ekipe što su ubili Arkana. I on je se počeo da se kuči, tamo počeo da priča, znaš. Kao, idem sad da izjebem Cecu i da se ispišem Arkan na grob. Znaš, i to je da priča tako zvalavio po... Normalno, to je došlo tamo da ne treba. I jebija, organizacija je bila da su ga, zato što znam koga je ubio. Ubio ga je mladi, od braća Simeća i mlađi. On bio visoko, još se ja ga zajebao, rekao, treba da sponeti cipali na štik, kako si mogu doći, on 195 visoko, 3 metra šumske jagode. Mogu se naprostići da se podigneš, da ga pogodi u glavu. I onda rekao, ja si bio neupadljiv u pizdoma, došli sa crvenim jaknom da ubijaš čoveka u centru Beograda, u Sredičkoj tamo. Onda sam naučio foru jednu.